Jovana, suda je osvanulo da si se zaljubila. Dobro. Pokazala si dečka. Dobro. Je li moguće da je, da je istina ono što si mi ti rekao da je to jedna sudbinska veza? Pa ja verujem da jeste. Evo sad ne znam evo, što ti misliš. Ja, po onome što si mi ti rekla, to je to. Jer imamo jedan video kad se on tebi uključio u program prekoliko. To je tačno bilo pre gotovo godinu dana na Božić, pošto se meni sve stvari događaju na Božić, ali da ljudi ne shvate pogrešno, pošto se mnogi smeju, tome džabe se smeju, to je stvarno istina. Ja sam se... Ne mogu sad baš sve da prema što sam sve radila na sras. Da mi se sve... Pa ti proberi, ne moraš možda sve otkuzati. Prvi put sam se udala na Đurđevdan, nevino znaš kad sam izgubila, to sam pričala kod tebe, nisi na Vidovdan 2013. Ti se po praznici, pa dobro, okej. Okay. Počela, razvela sam se prvi dan posta, počela sam da radim na Pinku na Veliku Gospojinu 28. augusta i Dragan se uključio u program na Božić 2020. Ajde, imamo, ja mislim da je ovdje praznici nam stižu. Da vidimo kako je izgledalo uključenje Draganovo. Ajde. Hvala na iskrenim čestitkama, također isto naše voditelji koje nam oduzima vremena i subotu i nedelju, da smo stalno kred malih ekrana, tako da je ovaj jedan mali znak pažnje, nadam se će da donijeti puno zdravlja, sreće, ljubavi, blagostanja i da nađe svoju inu večnu ljubav. Nadamo se i mi je to. On te i tada buvao. Kao ti želi baš reći ljubav, bacio rovca. Bacio rovca ozbilj. Dobro, od njih iskusan i baš je dobar frajer. Dobar je frajer, jel? Pa, da. Kad je ta bilo uključenje, jesi ga primetila uopšte ili... Jesam, ja sam odreagovala, samo što ja nisam želala da ide sad ceo snimak, da ti ne bi oduzimala vreme. Ja sam baš odreagovala na njega, ja sam prokomentarizala studiju što je zgodan čovek, baš dobro izgleda. I odreagovala sam na njega, on je meni privukao pažnju. Znači, meni generalno muškarci ne privlače pažnju, ja nisam taj tip, vrlo retko da se meni neki muškarac dopadne. I meni isto ja. Ali Dragan me je privukao zato što je bio onako iskren i to je ta njegova duša koju on ima jako dobru dušu, mi smo se po tome poznali. Kako ste se vi smola, gde ste se vi našli, je li te on zvao ili si ti njemu javila ili kako? Ne, zvala sam je njega. Jel? Da, ovako je bilo. Uključenje, znači... Onda se ti uključila njemu u kuću. Ne, ne, to je bila sudbina. Znači, on je ovo rekao na Božić, mi smo se posle 9 meseci sreli kod Dragana Jevučićevića na rođendanu. Nas je spojio Dragan Jevučićević. Što on spoji, to ne može niko da razdvoji. Da. Pa ništa, ja sam njega srela na rođendanu kod Dragana, to je bio 9. oktobar ove godine i ja sam primetila čoveka koji onako fino izgleda i on je meni ta priši rekao da ja sam onaj čovek koji ti je poklonio dukat za Božić. Ja kažem dobro u redu i ništa, to je tako bilo i ja sam otišla kući i ništa se nije dogodilo. Da bih ja otišla kod Dragana Vučićevića, mi smo pili pilinka, sve što se dogovarali za emisiju, on trebao da gostuje kod mene. Da, ozbiljno. I bilo je nas nekoliko, kao kolegi me bio tamo u Formeru i on je zapravo Dragana prvo namenio nekoj drugoj koleginici. I sad slušaj priču. Da, ne valjda da to radi. I Dragan, i Vučićević kaže, ajde bre da se vidiš sa njim, da izađete. Ma ona kaže, ne, ja ne bih, ona drugačiji tip skroz od mene. Kažem, slušaj, ti ne ljutiš nešto. Ja sam vrlo iskrena i poštena. Ja sam generalno tako i u poslu i u životu. Kaže, ona kaže, ti ne ljutiš da ja probam. Kaže, ne ljutim se. Šta da probaš? Kao se vidiš njim? Da ga okrenemo. Kaže ona, ne ljutim se. Kako Vučićeviću, zovi Stankovića, pitaj ga kad je rođen, jer ja ne idem u sastanak dok nemam datum rođenja. Horoskop i to. Da, horoskop. Šta je horoskop? Lav. Kao i moj bivši. Vi stvarno po horoskopu živite? Ja ne živim, ali konsultujem. Ima nešto to. I kao što se ne ljudi. Čekaj, ti si stolove postavio po horoskopu. Ja se zezam, ja se to sprdam. Znam, ja se ne sprdam. U redu. Ja se ne sprdam. Svako bira kako će da živi. Sami brzo reci. Venera je u kojoj kući? U kojoj kući na Venera? Ne, pojenta je da njemu Venera u lavu. Što jeste, što je bitno. Zato i voli jake žene i moćne žene i žene od scene. Jer da mu je Venera u nekom slabom znaku, ne bi volao takve žene. I on je rekao da je 4. avgust. I ja kad sam čula da je lav, bilo je sve jasno, sasvim dovoljno za prvi dejt. I meni je Venera u lavu, Bog. Znam da ti je Venera u lavu. Stvarno? Meni ni pogledala, ljubite, brat. Što nije u ljubav? Čekaj, kako je izgledao dejt? Kako je izgledao dejt? Ništa. Onda ja sam rekao, ok, hoćeš večeras da se vidimo. Ja sam preuzela inicijativu. Ja sam osetila da to treba da uradim. A on je rekao da taj dan nije mogao jer je nešto imao vezano za posao. I onda je bilo u četvrtak da se vidimo. Sećam se, prvi put smo se videli u četvrtak i otišli smo u Franš. I jedan, dva, tri, četiri puta. Što, četiri puta u Franš? Četiri tanjira. A četiri puta ste videli u Franšu pa ste se smuali? Da.
A, dobro, nisam na primjer pohvala, pa jedna, tri, četiri, pa... Nije to četiri seks, ne, ne, ne. Pa nisam povezao se. To je posle došlo. Na četvrtom dejtu me poljubio i tako. Ja pomislio, pojela četiri tanjira, rekao svaka čast, ti si žena za mene. Ti si žena. Znači, dobro. I to je kod hrama Svetog Save. O, pa to sve ima neko znamenje, uz poznako i pored puta. Pa kaži da nije šmeker. Šmeker je svaka čast. I to je sad baš ozbiljno. Što se mene tiče, dalje što se njega tiče, da. Ok, imamo još neke snimke i fotke, pričat ćemo. Tatjana, pored tebe... Ja nikada ne bih izašla u javnost da nije ozbiljno. Pa ne možda si igraš takve stvari. Naravno. I ti si majka i on je otac i tako da... I ne samo to, ja sam ekstremno ozbiljna kada su ljubavni odnosi u pitanju i taj svoj ljubavni život zaista krijem. U smislu, ne prikazujem javnosti, dok nisam sigurna, u njega sam sigurna.